Ajde, ova beba. Najstar mi je sin Emanuel. Najstariji? Najstariji mi je Emanuel. Emanuel, koliko Salić ima godina? 14. Dobro, dalje. Bobi, Salić, oni isto ima 12. Aleksandar ima 9. Kristina ima 7. I Petar ima 3,5 godine. I sa bebicu imamo 40 dana. Kako moj da dam? Majka, heroj. Mani. Ti si heroj, čoveč. Da. Čekaj, šta radite kad su deca bolesna, daleko bilo? Pa ja ću odnesem kod lekara i uzimam njih sirup i sve. Imaju imate knjižice? Imaju zdravstvene knjižice. Ima. Ha? Imaju. No. To preko socijala? Da, imaju socijala. Ajde, čekaj! A kako vas vode na ovaj broj ovde? Aha. Pa, Grača Deskalović, ova ulica. Znaju tačno gde živimo i oni dolaze. Je li ovo bilo ili ste zida? To smo ja i on zidali. To nije bilo. Dobre. Jesi. To znam. To je dan, pošto svako je ulazio unutra i svako je pravio. To je bilo haos tu, to nema da vidite. Da, vidite. Zidamo da ne ulazi svako. To smo koliko imaš godine ti? Isto 34. Isto 34. Mlada ubava, on ubava, pogledaj kakvi su, ko slik. Jesu. Stvarno? A šta je važno, volite se. Mora se voliti i da se borite. Pa nemamo ni oca, ni majku, ono sa sajde. Nemamo niko nigde. Niko ne dolazi da nam pomogne. Ajde, vidjet ćemo. Sutra dolazim po videlo. Hvala ti puno. Ajde, laku noć. Kamo ih ovi brinu me, ova dvoje? Sad će ja idem po njih. Sad će idemo mi po njih. Oni, znaš gde idu? Gore u... Gore idu u kompjuteri. Igraju si igrice, pošto nemaju... Pa jesu vam prijavili para što sam im dao? Jeste, došli je malo pre pravati. Jeste, došli su. Kako? Medic room. Sad će idem ja po njih. Kako medic room? Samo sam pošao malo pre. A ovaj to je od sestre? To je od sestre, nego dolazi da se igraju. Ne? A, ako fino. Kako zoveš ti frajeru? Leonardo. Leonardo? Da. O, a vi sve imate fino srpska imena. Jeste, jeste. Petar. Jeste, da. Nismo mi cigani na primu. Imate li kumovi? Imaš ti nekog rodnek? Ja nemam nikog. Jesi odavde? Nije, ja sam iz Palanka. Iz Palanka. Iz Palanka. Tamo si naš, pa tamo imaš je nekog. Pa mi smo bili na Vašar, tako smo se upoznali. Na Vašar? Tu ili tamo? Neko od nas u Palanka. Pa on ubav gleda kakav. Pa bio je ubav i ja i oni. Voleli smo se, uzeli smo se. A jesi učila školu nešto? Nisam. Ni malo? Ni malo. Pa roditelji? Pravo da ti kažem, majka mi umrela mlada i nije mogao ko da me šaje u školu. Koliko ste bili tamo u porodici? Pa mi smo tri brata i tri sestre smo. A oni gde su? Jedna je udata u Niš, jedna u Palanku. Pa mogu li oni da pomognu? Nema ništa. Oni nemaju ni za sebe. A ti imaš i braće neke? Nema. Imaš sestru? Sestru samo ja. Otac umra, majka? I ona isto. Opa! Dobro. Ajde. I borimo se sami.